U današnjoj epizodi bavit ćemo se igrom svetla i senke, komponovanjem fotografije i naravno tajmingom. Posle sve one vrućine i betona na Novom Beogradu, mislim da je vreme da se malo u ovoj epizodi sklonimo u hlad i da vam pokažemo najlepše parkove Beograda i mesta gde možete da se sklonite od gradske gužve. Moje ime je Nemanja Maraš i ja ću vam pokazati kako da napravite bolje fotografije vašim mobilnim telefonom na putovanju. Vi gledate Instatip. Na samo 10 km od centra grada nalazi se Košutnjak, najveća zelena površina u Beogradu i mesto gde Beograđani vole da provode vikend. Hajdučka česma podignuta je u 18. veku i jedna je od najstarijih česama sa izvorskom vodom. U ovu funkciju stavljena je u doba kneza Miloša i njegovog sina kneza Mihajla, u vreme kada je Košutnjak pretvoren u lovište. Jedan od najčuvenijih koncerata 70. godina u celoj tadašnjoj Jugoslaviji je nastup Bijelog dugmeta, upravo ovde, koji se odigrao 1977. godine. Kako kaže Wikipedija, od 2019. godine, nažalost, voda ovde nije za piće. Prvo čime ćemo se baviti je kompozicija. Kad pogledamo ovako česmu, prilazimo i direktno i nekako tako je predviđena, ceo ovaj put nas vodi ka njoj. Ono što je interesantno je taj neki kontrast koji imamo zapravo između prirode i ovoga što je napravio čovek. Ako pogledamo ovu scenu, nekako nam se nameće njena simetričnost. Imamo ova 3 luka, ove 3 česme. Imamo ove 2 lampe koje skoro pa stoje simetrično, neko je tu malo omanuo, ali na slici nam se to toliko i ne vidi. Tako da nekako ovaj kadar zahteva, ne zahteva, možemo da eksperimentišemo s njim, ali simetričnost ovde dobro funkcioniše i ja bih probao na prvu loptu da primenim upravo nju. Ono što mi se dopada i ne dopada je, imamo ovo lišće, svetlo se probija kroz njega i vrlo je dinamično. Iskoristit ćemo ovo samo kao kompoziciju i kao teksturu. Pričali smo već o tome da je poželjno za Instagram da slikamo uspravno, ali nekako ovaj kadar jednostavno mnogo bolje funkcioniše vertikalno, zato što sama ova česma je formata 2:3 i ja bi onda malo prišao i pokušao da potpuno stavim ovu česmu u kadar, tako da nemam ništa okolo, gde gubim taj opisni moment gde se ona zapravo nalazi, ali dobijem jednu lepu teksturu i dešavanje ove same česme. Takođe, onda bi promenio kadar, za uspravno možemo da iskoristimo da dobijemo i ovaj kamen koji je dole, i šumu koju je gore i samu česmu. Sa ovom situacijom i ovim kadrom imam mali problem što je sunce na podu mnogo jače nego na česmi. Ali da to ne bi gorelo, ja ću malo prilagoditi. Možemo čak da uključimo, iPhone ima tu opciju HDR, koja je High Dynamic Range. U stvari, on koristi više merenja svetla i pokušava da slepi i napravi jednu sliku. Ja nisam fan ove opcije zato što to merenja često umeju da budu potpuno pogrešna. Svaka automatska podešavanja su nešto što gledam da izbegavam i pokušavam da zapravo napravim najbolje rasvetljenu sliku što mogu, a da one nedostatke posle rešavam u postprodukciji. Tako da malo ću smanjiti ovo. HDR smo uključili da probamo kako će da izgleda. Ali ću za svaki slučaj da napravim jednu bez. Trenutno mi gori pod. Malo ću ovo da smanjim. Česma mi je na ovoj slici tamna, ali ću gledati da u postprodukciji nju malo izvučem napolje i dobijem neki izbalansiraniji odnos svetla na ovoj slici. Nije loše odmoriti malo glavu od grada i prošetati šumom. Mir, tišina, osim kad prođe neki Kawasaki. I nekako upravo šetnjom možete da primetite neke lokacije i neke interesantne kadrove koje možete da iskoristite. Meni je tako, na primjer, zapao za oko ovaj putić u šumi. Ako pogledamo sa strane kompozicije, ovdje imamo jako puno vodećih linija. Prvo taj vijugavi put, onda ova stabla koja nam upravo vode
pogled ka centru i nekako vode nas ovim putićem u šumu. Samim tim nam se otvaraju ideje i mašta šta sve možemo tamo da nađemo i imamo želju da prođemo tamo, ali za sad ćemo ostati ovde i probati da napravimo fotografiju. Ako pogledam, možda bi dodao još na dinamici, promenit ću perspektivu, što je uvek bitno da probate, tako da ću da se nekako spustim u donji rakurs, da ovo drveće, pogotovo pošto sam na 0.5 kameri, tako da je sve široko, ono nekako deluje još dominantnije i malo se nekako, zbog krivljenja perspektive širokougaonog objektiva, nekako se krivi i kao da pravi jedan polukrug koji nas još dodatno uvlači u ovaj put. Ono što mi je ovdje isto super zanimljivo su upravo ti zraci svetla koji se probijaju i ove senke koje dobijamo, ali ću zbog toga morati malo da smanjim ekspoziciju i morat ću verovatno ovo drveće kasnije u postprodukciji da izvučem. Sad bi bilo super kad bi recimo neko ušetao ovde na sredini ili kad bi imao nekog drugara koji je s rancem sad kao planinar pa da ga tu postavim tačno na sunce, dobijemo tu kontrastnost između njega koji je osvetljen i ove šume koja pravi tu dinamiku. Ali mislim da će i sama fotografija ovako sama po sebi poslužiti. A sada vas vodim na jedan od najlepših pogleda u gradu. Da li ste znali da pored raznih planina u Srbiji, Beograd vam daje mogućnost da zimi skijate bez odlaska iz grada? Aleksandar klub je jedina ski staza u Beogradu i ima tradiciju preko 20 godina. Pejzaž kao pejzaž je generalno otvorena kompozicija, što znači da nemamo baš jasan subjekt koji nam sve vreme vuče pažnju, već naše oko luta po toj fotografiji i traži. Ono što je ovde dobro je što bolji pogled na Beograd od ovoga na ski stazi teško da ćete naći, jer imate bukvalno ceo Beograd na dlanu. Šta je ovde situacija? Opet se vraćamo na onaj problem Instagram ili ne Instagram. Instagram bi voleo da je ova fotografija uspravna, ali kod pejzaža, pogotovo kod ovako širokih pejzaža, vertikalni format mnogo bolje funkcioniše. E sad, na nama je, to jest na vama je da se odlučite da li nam je bitnije ono što je dobro za Instagram ili nam je bitnije da napravimo dobru fotografiju. Ako slikamo horizontalno, dobijamo mnogo više informacija, dobijamo mnogo širu sliku i dobijamo možda čak bolju fotografiju. Mi možemo da iskoristimo krupno, da slikamo samo Novi most, mada mislim da iz ovog ugla bilo bi bolje da smo više sa one strane, da nam on nekako bude iz profila, doduše sa one strane je šuma, tako da je to baš neizvodljivo, ali napravit ćemo jednu ovu fotografiju čisto da imamo. Međutim, šta mi pada na pamet? Apsolutno nepogodno za Instagram, ali zapravo odlično za fotografiju je da iskoristimo funkciju panorame koju svi imamo u svojim telefonima i zapravo dobijemo najširu sliku ovoga što vidimo. Pa da probam. Zoomirat ću na 2 puta zoom, to jest na najužu kameru koju imam na telefonu i krenut ću sa jednog kraja. Upalim kameru i poenta je da ovu strelicu na ekranu održavam na liniji kako bi to bio dobro formiran kadar. Stavim stop i dobili smo mnogo širu, to jest ovu 16:9. U suštini smo mogli posle i da kropujemo sliku i da dobijemo isto ovo iz, da kažem, ove fotografije, ali ono što svakako nismo mogli, a što nisam sad uradio, je da, na primjer, krenemo skroz odavde i da dobijemo onda taj neki kontrast i odnos između prirode i grada. Opa, malo mi beži, malo ću da se vratim, koji može da bude jako zapravo zanimljiv. Milošev konak podignut je po nalogu kneza Miloša Obrenovića kao centralna građevina dvorskog kompleksa u Topčideru. Ispred ovog zdanja je jedan od najstarijih i najlepših platana u Evropi, star preko 160 godina.
Pretpostavljam da u muzeju ima super stvari za slikanje. Evo i ovde kroz zid vidim da su plafoni oslikani i to na fotkama izgleda super. Ali, isto kao što vidim, muzej trenutno ne radi zbog renoviranja. Međutim, imamo ova vrata ovde, imamo ovaj stari grb iznad vrata koja mogu da probam da fotografišem. Možda malo krupnije jer ne trebaju mi cijela vrata. Probao bi da izbegnem tablu sa leve strane, tako da ću malo podići što smo pričali, da izravnam perspektivu koliko je moguće. Malo iseći dole vrata i ostaviti samo grb i deo ovog luka. Takođe, ono što volim da radim je, volim da ne izbegavam stvari koje su tu prisutne. Volim da ih iskoristim i ubacim. Trenutno ovde imamo ovu skelu zato što se muzej renovira. I to je u ovom trenutku. U ovom trenutku se muzej renovira, ova skela postoji tu i ja bi sad mogao da probam da izbegnem jer kao ne, to nije deo muzeja, a mogu da probam upravo da iskoristim i ubacim je u svoju fotografiju. Pa da vidimo na što to liči. Poigraću se sa ovom skelom, iskoristit ću je kao geometriju koja će da mi vodi pogled, uokviri neke stvari i povuče pažnju u pravom smeru. Isto šta je dobro, ako budem slikao muzej, to je deo muzeja i skelu, jednog dana ću se setiti da kao, a da, bio sam tamo i muzej u stvari nije radio zbog renoviranja. Tako da možemo da se poigramo, a može i da nam ostane kao podsjetnik ili kao uspomena. Ovako, možda i nije loše ako mi ova poprečna šipka prelazi preko grba, ali mogu bi i da probam da grb ubacim. Možda da, ako bi ušao šire, ne. Mislim da je ovo više kadar za krupnije. Samo da vidim. Dakle bi mogao. Nije loše. Nije to baš sad najbolje. Možda imamo neku bolju opciju. Šta znam. Previše ovde u ovom ćošku, previše je paralelnih linija. Paralelno su prozori, paralelno je skela i nema neke dinamike. Tako da, okej. Probate da iskoristite, možda i ne iskoristite. Idemo dalje. A sada prelazimo sa kompozicije na svetlo. Pričali smo o oštrom i o mekom svetlu. Trenutno ovde nam je svetlo oštro, ali ono što je kod toga dobro je upravo ovo što dobijamo ove dugačke, jasne, definisane senke koje nam prave geometrijske oblike i one linije vodilje koje nas vode u ovaj kadar. Ja ću namerno da priđem jako krupno, tako da samo imam ova dva, to jest ovaj ćošak konaka. Imamo gore onaj, da li je to od dimnjaka, mislim da je tu neki kamin verovatno unutra, pošto se nastavlja na dimnjak koliko vidim. Ali lepo je zato što je polukružno u odnosu na ove sve oštre linije, daje nam malo dinamike. Probaću od senke ovaj trougao da smestim po sredini, da podelim na pola, lokujem ekspoziciju i malo je smanjim da ova crna strana bude što tamnija, a da dobijem detalje na ovoj osvetljenoj beloj strani i time malo pojačam kontraste, izbegnem dole ovaj pod i to bi bilo to. Ako se samo malo zarotiramo, ova strana konaka, iako je u hladu, ima super ovu igru svetla i senke zato što se kroz krošnju probija svetlo i pravi ove kružiće, to jest nekako izgleda kao onaj bokeh kad je zamućena pozadina, kada imate objektiv na kameri pa možete to da dobijete što ne možemo, nažalost, telefonom. Malo nam se sunce sad pomerilo pa nije toliko prošarano po ovom zidu kao što je bilo, ali ima dosta tog svetla na podu, pa bi probao malo to da uhvatim, možda isto kao neki pattern. Osim onog drveta koje je staro preko 160 godina, ima još jako lepih drveća ovde u parku, pogotovo ovo koje se nalazi u sred vode i okruženo je ovom nekom kao mahovinom koja negde liči na lokvanje, iako ovo nisu lokvanje, ali mislim da bi se Moneu ovo svidelo. Ono što mi je isto interesantno ovde zbog svetla i zbog senke je što opet nam svetlo koje prolazi kroz krošnje iscrtava ove refleksije po vodi i daje nam tu dinamičnu taj prvi plan, a svetlo nam je na drvetu
i ono nam je onda u fokusu, prema njemu ćemo svetlo i meriti. Jedino što mi iz ovog ugla malo smeta je što ovo drveće sa leve strane mi dominira i previše ulazi, tako ću pokušati malo da odem na levo da vidim da li mogu ovo drvo da izolujem samo na nebu. Da, ovde mi je mnogo bolje. Malo sad imam ovu granu koja mi ulazi u kadar, ali na kraju krajeva to možemo u Snapseedu da malo uklonimo. Tako da ću probati da ovde malo smanjim ekspoziciju. Probamo što se dešava ako odem još šire. Da, ako odem preširoko, onda, kao što vidite, ovde ima previše stvari i ovo drvo mi nije jasno u fokusu. Nije mi ono centar pažnje. Tako da definitivno idemo na ovu kameru. Ovo ćemo možda čak obrisati. Nema oblaka, nebo je čisto, tako da to neće biti problem. Malo uhvatimo ovaj donji deo i napravimo sliku. Nekada su ovde plivale i patke, što bi nam sad bilo super da prolaze, ali kao što smo već rekli, treba iskoristiti ono što imate, tako da mislim da ona limenka Pepsija u prirodnom staništu može da posluži. Nakon što smo videli priču o kompoziciji i svetlu, prelazimo na poslednji deo emisije i priču o isto tako bitnom činiocu fotografije, tajmingu ili ključnom trenutku. Ono što je super kad imamo neku ovakvu situaciju kao što je ova dva prozora ovog vagona, je što nam nekako ti prozori prolazi, svi ti okviri nam uokviruju sliku, jel te, okviri, i samim tim nam jasno daju šta je centar pažnje i daju nam jasniju zatvorenu kompoziciju. Ono što je super, imamo ovaj zarđali vagon koji će nam biti osnova svega i imamo ovo zelenilo ispred i iza. Sad, ono što meni tu negde fali je da u ovom zelenilu iza neko prođe, jer ovako gledano i zeleno ispred i zeleno iza i ovaj metal su sve neki šabloni. Fali nešto što će jasno da razbije taj mir, a to je da neko prođe. Pošto je ovo dosta mirno mesto i tamo niko neće proći, ja sam ovom prilikom iskoristio našeg Tonca da mi pomogne i da on prođe. Ton, idemo! Ja sad 13, 14, 15, 16 i on je prošao. Imao sam ga negde na sredini. Možda mi je malo svetliji nego što sam hteo. Aj na drugu stranu još jednom! Ali ako je on taman, onda je i ovo tamno, a pa krenuo je. Nisam bio spreman. Pap, fotka. Mogu i da iskoristim, mogu da probam. Ne mora da bude burst, moram da budem spreman, pogotovo što znam da on ide. Može, kreni. Ja sad njega čekam. Problem kod iPhone-a je što on ima tu zadršku kad klikne, tu animaciju da je napravio fotografiju i nije spreman jako brzo da napravi sledeću. Vi kod fotoaparata koliko brzo kliknete, toliko brzo on pravi fotografiju. Sve u svemu, mislim da smo neku uhvatili. Pregledat ćemo, ali je super jer imamo čak 2 ova rama i njega u svemu ovome. Neko ih zove beogradski Stonehenge, autor ih zove Kameni grad, a svakako se nalazimo pored monumentalnog dela vajara Ratka Vulanovića koji ulepšava ulaz na Adu od 1992. godine. Evo ovde možemo da kažemo da smo našli još jedan ram. Malo je veći, malo je drugačiji, malo je interesantniji i ono što nam ovde ide u korist je što je Ada mnogo frekventnija od prethodne lokacije na kojoj smo bili. Na prethodnoj lokaciji niko nije prolazio, ovde prolaze ljudi konstantno. Tajming je, kao što smo već pričali, ključni moment u fotografiji. Ovde sad imamo priliku da sačekamo, imamo statičnost ovog kamena, imamo uokvireno, imamo šta nam je u fokusu i sad samo treba da sačekamo da nešto zanimljivo prođe kroz naš kadar i upotpuni ga, to jest da nam taj final touch, što bi se reklo na fotografiji. Tako da kod tajminga zapravo i kod tog odlučujućeg momenta, što bi Bresson rekao, je najbitnije strpljenje. Ovo možemo da završimo za 2 minuta, ovde možemo da budemo 2 sata, sve zavisi kako nas sreća posluži. Pa ajde da vidimo. Nadam se neće biti ona 2 sata, ovo sunce je prejako. Dobro, ovo može da bude zanimljivo. Možda neki biciklista.
Namerno sam zatvorio da nemamo ovu prazninu ovde, time dobijamo ovaj kamen leve strane kao jednu ivicu. Ostavili smo ovamo opet malo te dijagonale koje nam vuku pogled i oko nam konstantno ide ovde. Samo nešto sad tu da nam se desi, a da nije onaj volimo Adu znak. Idemo sad malo da predahnemo i da proberemo i sredimo ove fotke. Pa napokon malo i da sednem. Došli smo u Gavez na Adi Ciganliji, da ja malo sednem, da malo uđemo u hlad, dosta je bilo onog kamenja i sunca i kao što to ide u ovom delu emisije, da proberemo fotografije. I izabrao sam ovu fotografiju same česme, iako ona nije, kao što smo rekli, preterano pogodna za Instagram, ali jako dobro izgleda upravo zato što je spakovana potpuno u kadar, samo česma, bez bilo čega okolo. Možemo malo da vidimo da li još dodatno kontrasta ovde bolje funkcioniše. Međutim, ovo belo malo počinje da gori, tako da vidim samo highlights. Malo smanjimo i ovde bi malo popravio ove linije, jer su malo krive, da to bude koliko toliko. Probam da ispravim malo perspektivu, samo da im da li on. Op, možda. I to nam je to. Šta imamo dalje? Imamo ovu jednu super fotografiju iz šume koja je onako detalj je jedan, ali sunce je bilo dovoljno jako na tom mestu da dobijemo veliku kontrastnost između pozadine, to jest ovog gornjeg dela i samog centra koji nam je ovde u fokusu, ove mahovine koja je zapravo onda dobila tu jarko zelenu boju. Tako da, iako znate da ja ne volim, ne nikako, neću ni jedan filter uzeti, iako ja ne volim, ovde bi trebalo malo pojačati saturaciju, da ova zelena bude jača i nekako više u prvom planu, malo dodati kontrasta, malo možda smanjiti ekspoziciju, super. Da probam da ista ova podešavanja prenesem i na ovaj putić, mada me plaši da tu nije ista situacija bila, tako je, morat ćemo to malo da doradimo. Moramo malo da dodamo kontrasta, malo da pojačamo svetlo, samo da vidim šta se tu dešava. Možda white balance malo da ide više na žuto. Da, nekako prirodnije življe, ova zemlja ima boju zemlje, nije siva iako je u senci. I da vidimo šta se dešava ako dodamo saturaciju. Ne smeta mu, samo mu doprinosi. Evo možemo da vidimo pre, gde je ovako potpuno sivo, i posle gde nekako to sunce ima više svoj efekat i dominira i daje živost ovoj fotografiji. Ako pogledamo ovu panoramu, nisam siguran mnogo što tu možemo da vidimo, sitno je, ali definitivno bih malo dodao kontrasta, da te boje onako iskoče. I dodao bi malo šuma, ja volim tu teksturu koju on dobija. Tako da kad zoomiramo zapravo možemo da vidimo to što smo postigli pre. Potpuno je čista slika, ali je nekako i plastična, a sa ovim grainom dobija tu neku teksturu. Imamo fotografiju kod konaka. Izabrao sam ovu neku gde se vidi pod, to mi se ne dopada, tako da ću malo da kropujem. Svakako bi možda prebacio na 4:5 zbog Instagrama. Možda i ne bi. Ostavit ću 9:16, uvek ostavim 9:16 tako da može da ide na story, a onda ono što smo pričali posle mogu da izaberemo one koje mi se više dopadaju da idu kao postovi. Definitivno bi dodao još kontrasta. Super mi je što sa leve strane imamo ovu kameru koja je jedina svetla tačka na celom ovom zapravo crnom delu, a sa desne strane imamo ova dva crna prozora na ovom levom belom delu. Highlights možda malo da smanjimo. Mislim da ću dodati još kontrasta, ne plašim se. I grain. Pre i posle. Save. Ono drvo koje smo slikali nije mi nešto ispalo kako treba. Ali sam namerno uslikao i ostavio ovu limenku Pepsija. Ono što je nama interesantno, namerno ću malo da kropujem,
je da ovde možemo jako dobro da razumemo zatvorenu kompoziciju koju smo više puta danas pričali. Mi imamo ovo zelenilo na površini vode koje je jedan šablon. Ponavlja se, isto je. I kad ne bi bilo ove konzerve, ovo bi bila jedna otvorena kompozicija. Šta je otvorena kompozicija? Otvorena kompozicija znači da nama oko sve vreme luta po kadru i nema konkretnog subjekta za kog može da se uhvati. U ovom slučaju ovdje imamo na svo ovo zeleno, imamo plavu Pepsi limenku, koju tu apsolutno nije mesto, koju sam pritom ja smestio M na sunce, M u sredini kadra. Volio bi da sam mogu više da priđem, ali telefonom nisam mogu više da zoomiram. I ona je jasna da je ona subjekat na ovoj fotografiji i ono što gledamo. Ono što mi treba je da malo dodam saturacije ovde i da malo dodam kontrasta kako bi nju izvukao što više. Ovo mi je malo previše saturacije, bode mi oči. Ova stara železnička stanica na Topčideru je stvarno fenomenalno izgleda. Bilo bi sjajno da smo imali nekog ko stoji možda ovde i čeka voz, ali ne bi odgovarao epohi koja odgovara zgrada, pa nam je možda bolje što nema nikog. Ja sam namerno slikao široko, ostavio malo prostora da bi mogao i da ispravim perspektivu. A takođe sam namerno podeksponirao malo sliku, to jest napravio sam je tamnijom nego što bi trebala da bude, da bi mogao u postprodukciji malo više da izvučem kontrasta i da dobijem veći raspon između zgrade na koju baš direktno udara sunce i ove okoline koje sam želeo da nekako bude malo tamnija. Malo dodam kontrasta i evo je zgrada izlazi u prvi plan. Samo da vidim, ako malo otvorimo senke, ne. Malo grejna i to je to. Za kraj nam ostaje još fotografija našeg tonca, kog smo maltretirali da učestvuje u ovome. Da vidimo šta sam ja ovde. Ja ovde imam 47 fotografija u ovom vrstu. Pa da vidimo. I to je upravo ono što smo pričali. Ja onda ovde imam svaki njegov korak u 3 fotografije i mogu da odaberem, kao na primjer ovu, koja mi najviše odgovara da bude ključna fotografija. Zbog brzine i animacije slikanja koju ima svaki telefon, mi ne možemo da napravimo brzo fotografiju za fotografijom i zato moramo ili da iskoristimo burst ili da iskoristimo onu drugu opciju koju smo pričali još u prvoj epizodi live moda, gde zapravo mi napravimo jednu sliku, on to snimi kao kratki video i takođe možemo da izaberemo segment, to jest frame koji nam najviše odgovara. Ono što sad vidim je da je malo on presvetao, probat ćemo da to smanjimo i izvučemo, mada sam tu napravio grešku, nisam video tamo na licu mesta zbog jakog sunca, tako da on malo gori, međutim toliko je sitan na fotografiji da tu svakako senzor na telefonu ne može da izvuče detalje i onda se toliko i ne primećuje zapravo da sam napravio grešku, tako da nećemo o tome. Malo spasimo još highlights, dodamo kontrasta. Ovde bi malo smanjio saturaciju jer ova zelena pozadi je prejaka, ne prija mi. I da vidimo malo grejna. Možda malo vinjete da još više ubacimo fokus u prvi plan, zato što vinjeta nam zatvara, to je zatamnjuje nam po obodima slike i onda nam fokusira zapravo na najsvetliji deo koji postaje centar fotografije. To bi bilo to. Hvala što ste pratili Insta Tip i nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Vidimo se u sledeći. Odo ja da pijem limunadu.